Wine Vision by Open Balkan podcast, nova epizoda i podcast kao jedna malo modernija medijska forma, nazovimo je tako. Nije klasičan intervju, nije radijska emisija, nije televizijska emisija, neraskidivo vezana za nove tehnologije, za internet, za društvene mreže. I kad pominjemo društvene mreže, njihovu važnost danas, a bavimo se vinima, ja mislim da u Srbiji apsolutno nema boljeg sagovornika od mog današnjeg gosta. To je Aleksandar Marinković ili Sale Marinković, kako ga svi znaju, ili ako ga ne znate po imenu, a imate Instagram nalog, onda sasvim sigurno znate šta je dnevna doza vina. Prvo, zdravo ili dobar dan, kako hoćeš. Dobar dan, hvala puno Igore na pozivu i hvala na ovako pompeznoj najavi. Generalno, društvene mreže su jedan neverovatan kanal i neverovatan alat za sve industrije, a boga mi pogotovo za vinsku, jer toliko je slobodnog prostora, rekao bih, da se vino iskomunicira na neki drugačiji način, na neki moderniji način i ono najvažnije gde sam ja pronašao neku svoju misiju ili viziju, da se iskomunicira što većem broju ljudi, čak možda i onima koji nisu planirali da zakorače na taj put. I najviše koristim Instagram kao mrežu koja možda danas uz TikTok, ajde možemo reći da je privlači najveći broj ljudi u toj nekoj ciljnoj grupi koji se ja obraćam recimo između 20 i 50 godina, prilično je to široko, ali otuda i taj veliki broj pratilaca, jer se trudim da kroz zanimljivu, kratku video formu iskomuniciram neke interesantne stvari o vinima ili da odgonetnem nešto što je ljudima možda u svakodnevici teško da saznaju na jednostavan način. Sad si već otvorio nekoliko tema o kojima sam hteo da danas razgovaramo, međutim, meni je interesantno da jedan nalog iz Srbije ima toliko pratilaca tvoj i čini mi se da u regionu, odnosno, ajde bar ovako da se na jezicima koji su nam srodni, koji razumemo među sobom, dakle bivša Jugoslavija, pa možda i ove okolne zemlje, ja ne znam da postoji na društvenim mrežama nalog koji prati toliko ljudi. Pa mislim i ja da ne postoji. Čini mi se da je ovo najbrojniji nalog koji komunicira isključivo stvari vezane za vina. Znači, sva moja komunikacija je vezana za vina, vinsku priču, naravno dotaknemo se malo i hrane koja je neizostavni deo tog hedonističkog ugođaja, ali da, brojke su takve kakve jesu, nije to nešto primarno. Izvini sad što te prekidam, ali mene to sad živo kopka, ja ne želim da ti otkrivaš svoje tajne, pogotovo sad konkurenciji, na primjer, pa će te neko kopirati, ali moram da te pitam kako si došao do tog broja? Pa to je simpatična priča jer i sam moj ulazak u svet vina je, možemo reći, simpatičan, ali od uvek sam voleo društvene mreže i već negde kada sam se osmelio, odnosno kada sam shvatio da imam dovoljno znanja o vinima i kada sam stekao neko samopouzdanje kroz rad u vinskoj industriji nekih možda 5-6 godina, tada u to vreme stranica je otvorena 2017. 1. oktobra i pamtim taj početak jer kao i uvek tu ima dosta nedoumica, odabrati pravi način da se neke stvari komuniciraju i tada u to vreme je bilo interesantno deliti fotografije. Instagram je bio mreža koja je bila, ajde tako da kažemo, namenjena lepim fotografijama koje su prikazivale da li nečiji život ili putovanja, prosto nešto što je bilo lepo za oko, dakle dosta je bila vizuelna. I tada je moj način komunikacije bio takav da kroz fotografije i tekst koji je znao da bude prilično dugačak ispod njih, objašnjavam neke stvari vezane za vino. I tu negde odajem tajnu koja uopšte nije tajna, to je nešto što je opšte poznato. Taj broj pratilaca do dan danas je u tom broju upravo zbog konstantnog davanja neke vrednosti. Nekada su to zanimljive priče iz sveta vina, nekada je to odgovaranje na svakodnevna pitanja, odnosno možda raskrinkavanje nekih vinskih mitova i nedoumica, samo se menjala forma. Dakle, te fotografije kasnije, recimo tamo u vreme korone, bio popularan takozvani karusel, gde biste faktički niz fotografija, tako da ljudi mogu da svajpuju, da ne čitaju ono dole, već da samo listaju fotografije i informišu se o nekoj zanimljivoj temi. Do prošlog leta kada se desio boom i eksplozija u broju pratilaca, a to je bila kratka video forma. Tada sam koristio neka gostovanja upravo sa podcasta, sa televizije i kreirao te kratke video formate gde recimo za 60 sekundi optimalno na neki zanimljiv način, dakle u vrlo kratkoj formi
date ljudima puno nekih korisnih informacija. I tada je recimo za nekih mjesec dana profil porastao za recimo 12 do 15 hiljada, odnosno ako sam prošlog leta u ovo vreme imao lupiću 25, evo sad smo došli do 60, znači recimo blizu 40.000 pratilaca za godinu dana. Ključna stvar, ukratko da sublimiram sve ovo što sam rekao, pratiti formu koja je pogodna u datom trenutku, a to je sada definitivno kratka video forma, i koristiti te alate koji su dostupni, jer onda i same društvene mreže, kao što je Instagram mene prošle godine pogura, odnosno dao mi veliki doseg, pa su neki od videa stizali čak i na blizu 1 milion pregleda za naše govorno područje, dakle za ovaj region, najviše naravno ljudi iz Srbije, ali tu su i ljudi iz Hrvatske, Crne Gore, Bosne i Hercegovine, čak i Makedonije, tako da jeste jedna lepa cifra i naravno da se ponosim svime što smo uradili sa tom stranicom, ali opet kažem, tu postoji neka obaveza da nastavimo da na tom jednom finom, kulturnom, ne previše ozbiljnom, ali onako narodskim rečima objašnjavamo neke zanimljive stvari vezane za vino. Imaš i TikTok nalog, je tako? Pa da, otvorio sam TikTok, to ne mogu iskreno da se setim tačno kada, verovatno negde prošle godine, i ono što je bilo zanimljivo jeste upravo ono što sam malo pregovorio, koliko je i dan danas TikTok otvoren ka svim novim nalozima, dakle novim kreatorima, odnosno omogućuje da ako imate zanimljiv video, da dosegne ogroman broj ljudi. Meni se desilo prošle godine da prvi ili drugi video koji sam izbacio, a bio je na temu onog paljenja vatre u vinogradima tamo u januaru, februaru, u Bordeauxu, zbog mraza i svega ostalog. Ja sam to ukratko samo podelio, objasnio kroz 2-3 rečenice šta se zapravo tu dešava. Taj video eksplodirao, ima, ja mislim, 300-400 hiljada pregleda i odmah je pogurao taj moj TikTok nalog da već ima između 5 i 10 hiljada pratilaca nakon prvih 7 do 10 dana korišćenja. Danas taj TikTok broji negde oko 18 hiljada, čini mi se, i ono što sam primetio jeste da definitivno na TikToku imamo mlađu publiku, ali ne samo mlađu publiku. Dakle, mnogo ljudi se polako seli na TikTok jer i pored puno sadržaja koji je isključivo zabavnog karaktera, ima dosta i edukativnog sadržaja. I ja tu negde tražim prostor da imamo vinske teme, ali na jedan i zabavan i edukativan način. Jasno. Toliko se brzo menjaju trendovi na društvenim mrežama, evo i ti sad ovo što mi govoriš, tu prolazi par godina i tako dalje. To je mnogo brže i u komunikaciji u odnosu na tradicionalne medije. Ja moram da priznam da sam više analogni tip i da to što mi ti pričaš meni ponekad zvuči kao naučna fantastika, ali naravno da pratim stvari. Ja do TikToka još uvijek nisam stigao. Evo, ja koristim Facebook kad se setim. To nije baš dobro. Međutim, ti si od svega toga sad uspeo da napraviš pravi posao. Je li tako? U vino si ušao kao neko ko je radio u vinariji koja je vezana za tvoju porodicu. To je vinarija Aleksandrović iz Šumadije. I vrlo brzo tu došao na poziciju menadžera za izvoz, ako se ne varam, je li tako? Tako, i tu su se stvari dešavale izuzetno brzo, jer ja sam privodeći kraju svoju profesionalnu sportsku karijeru i kada sam završio fakultet, informatiku i računarstvo, dobio ponudu da počnem da radim, više onako kao neka vrsta eksternog saradnika, međutim za kratko vreme, spletom okolnosti, neki ljudi su otišli iz vinarije, lepe stvari su bile u pitanju trudničko ili porodiljsko, onda sam ja uskočio tu na poziciju koja je pokrivala jedan vrlo širok dijapazon stvari od izvoza preko marketinga do nabavke i naravno tu se svuda negde provlačio taj grafički dizajn koji je mene i preporučio da radim, jer sam prvo počeo da radim neka oglasna rešenja. Tako da sam ja imao vatreno krštenje prvih, boga mi, 2-3 godine, počevši od toga da nisam zaista znao najosnovnije stvari koje su vezane za izvoz. Prosto ja sam bio informatičar, a sad ovamo imamo komunikaciju sa ljudima, prezentaciju vina, rad na cenama, transportu, logistici i svim mogućim drugim peripetijama. To sigurno znaju kolege iz vinske industrije da tu ima puno izazova. Preživeo te 3 godine i zaista stekao mnoga saznanja i negde se profilisao, shvatio sam da zapravo nakon svega toga će moja karijera u vinskom svetu ići u smeru najviše tog marketinga, komunikacije i generalno rada sa ljudima. Tako da je ova stranica danas prerasla, možemo reći, u neku vrstu posla i pokušavam da od toga napravim neki svoj mali biznis, fokusirajući se najviše na edukacije, zapravo na širenje vinske kulture kroz neke zanimljive kurseve, školice ili edukativne radionice. Dakle, dnevna doza vina proširuje opseg u tom smislu da bude stvarna
stvarno mesto za edukaciju. Ono što sam primetio i to me podsjetilo na pristup koji sam prvi put video, ne znam da li će se složiti sa paralelom, kod, kako da to nazovemo, naloga ili na mrežama internacionalno koji se zove Wine Folly. Znaš o kome se radi, Madeleine Pukit ili tako neko. Da. Je žena koja stoji iza svega toga i koja stvari radi. Prvi put sam zapravo video da vinska kultura i ljudi koji se bave vinskom kulturom često bivaju percepirani kao snobovi i ta vinska kultura kao nekakva snobovska kultura, daleko od običnog čoveka, sa nekakvim rečnikom koji nije uvek svakome lako razumljiv, a eto, oni su to počeli da rade na jedan drugi način. Čini mi se da si ti nastavio da slediš sličan put u smislu komunikacije i formatiranja onoga što želiš da saopštiš, tako da to može da razume i potpuni laik. Baš tako, i pogodio si u centar negde na počecima. Wine Folly je definitivno bio jedna velika inspiracija. Ja malo pre dok si pričao o njima, ja se uvek naježim, jer ono što su oni uspeli da urade na globalnom nivou je stvarno velika stvar, a to je upravo baš ono što si rekao, da demistifikuju vino, znači da neke vinske, možda čak i škakljive teme predstave na jedan vrlo zanimljiv, jednostavan način. Plašio sam se da ne bude to previše slično. I sledio sam neki svoj način komunikacije i ono u čemu nikada ne mogu sam da ih stignem, to su njihove prelepe ilustracije, odnosno neko u njihovom timu toliko dobro crta da osim na način na koji oni to vrlo lepo, lako iskomuniciraju, to bude propraćeno fenomenalnim vizuelnim ilustracijama i to me onako kupilo, dugo sam ih pratio i svakako su oni uticali i bili jedan od, ajde da kažemo, motivatora da krenem da komuniciram i ja na neki način, upravo da bude jednostavno, zabavno, neopterećujuće i kao što si malo pre rekao, da izostavimo te stvari s kojima se često vino, pravila se paralela, kao vino je isključivo za, ne znam, znalce ili samo za one koji imaju pristup određenim stvarima. Ne, moja ideja od samog početka je bila, i čak mislim da smo to i zapisali na papir, kao cilj, misiju i viziju, da inspirišemo što veći broj ljudi da zakorače u vinski svet. To je negde bila ta inicijalna naša želja i to smo radili na različite načine, kroz različite forme, ali uvek je ideja bila ista. Negde na početku sam ja više išao ka tom stručnijem sadržaju, da bih se kasnije negde možda nakon 2-3 godine opredelio da ipak probam i ja malo šire, da komuniciram prosto onako ka što većem broju ljudi i zaista da pratim tu viziju sa samog početka. Biću slobodan da ti dam lični komentar. Vrlo često, bilo je tih pokušaja, čini mi se i ranije, da se vinskoj kulturi, odnosno da se konzumentima ili potencijalnim konzumentima, široj publici, vinska kultura predstavi na prizemniji način, ali taj način je često umeo da isklizne van kontrole, da bude previše prizeman, odnosno banalan. Ti nisi upao u tu zamku, čini mi se. Slažem se. Podsjetio si me na jednu dobru priču, jer bilo je još mladih ljudi koje je vino inspirisalo da pokrenu neke stvari na Instagramu. Neki od tih kanala su i dan danas tu, neki nisu, ali poenta je da su neki od njih, čini mi se, možda malo prešli tu granicu o kojoj si pričao. Jer ipak vino, ne trebamo da ga previše dižemo na neki pijedestal, ali ne treba ni da ga totalno banalizujemo. Mislim da ipak neka norma mora da postoji, neka granica do koje možemo da idemo i da pravimo zabavu od toga. To je barem neki moj stav i zaista ja ponekad priđem toj granici sa željom da što veći broj ljudi angažujem da reaguju sa tim sadržajem koji delim, ali se uvek trudim da nikada tu granicu ne pređem, jer opet smatram da vino mora da zadrži taj neki svoj status, ajde u tom smislu da ne da je snobovsko, nego da je ipak jedna mnogo lepa, fina stvar i da se neki rituali u toj celoj priči ne banalizuju, nego da se ipak ispoštuju do neke mere koju svaki čovjek može svakodnevno da sebi priušti. Da, lepo si to formulisao. Ja vrlo često koristim paralelu koja ima veze sa nekom mojom ranijom karijerom, odnosno ranijim životom, vezano za književnost, kao što i to ljudi iz vinskog biznisa čini mi se često ne razumeju, da kao i kad je u pitanju književnost, ne mogu svi da budu i ne bi trebalo da budu doktori svetske književnosti, ali svako bi trebalo da čita knjigu. Ali nećemo stvari spuštati na nivo Mikijevog zabavnika, postoji kvalitetnija literatura od toga.
I tu je negde, čini mi se ta mera. Sad, sve vreme sad pominjemo tu vinsku kulturu. Ovo što ću te sad pitati, daću ti opet jedan uvod. Sad, osim opterećenja te snobovštine za koju i ima opravdanja, ponekad čini mi se i nema, tu postoji još nešto. Ja sam vrlo često frustriran činjenicom da mainstream mediji u Srbiji nisu u stanju da razumeju da je vinska kultura deo opšte kulture, kao i kultura stola na kraju krajeva. I onda sa zavišću gledam u činjenicu da Financial Times, da budimpeštanske novine, da Zagrebački jutarnji list imaju redovne rubrike u kojima se piše o vinima, o trendovima, o vinskoj kulturi, o restoranima, o gastronomiji, a bez toga da se odmah tog trenutka javi nekakva marketinška služba ili da urednik emisije kaže ni slučajno nemojte da snimite etiketu ili da izgovorite ima vina sačuvaj Bože u emisiji. Sad, iz tog predloška ja tebe pitam, koliko misliš da je vinska kultura deo opšte kulture, koliko je važna u opšte kulturi življenja? Pa ne želim ni ja sad da ispadnem kao neki snob. Ja sam prosto ušao u vinski svet na vrlo zanimljiv, specifičan način, spletom onako zanimljivih okolnosti. To kažeš već drugi put, ajde iskoristi to da ispričaš kako. Pa privodeći kraju svoju profesionalnu karijeru, ja sam vino, svakako, nisam konzumirao alkohol, pa čak ni vino. Kojim sportom si se bavio? Fudbalom, da. Bio sam golman i to je bila jedna onako isto simpatična karijera. Sad mala digresija, čak sam se šalio sa nekim bivšim kolegama da možemo da napravimo podcast propali fudbaleri i onda da idu te priče koje bi sigurno bile vrlo interesantne. Negde pred kraj neka se povredica tu desila i s obzirom da moj tast, tako, ima jednu od vodećih vinarija na ovim prostorima, ja sam bio u prilici da na jednoj proslavi probam vrhunsko belo vino. I sećam se tačno koje je vino bilo i svih detalja i ja sam ostao zatečen jer nisam uopšte vino doživljavao na taj način. Prvo, ja volim te stvačice, taj ritual, znači čaša koja je imala i stopicu i nožicu, znači jedna lepa vinska čaša iz koje ja sad konzumiram vino. Sam taj prvi korak mi je bio vrlo interesantan. Onda drugi, kad sam to pomirisao, ja sam se zaprepastio, prosto nisam znao da vino može takve mirise da pruži, a kasnije ni ukuse. Vino sam pre toga doživljavao kao ono što se služi u običnoj čaši uz žito kada odemo kod nekog na slavu. To je za mene bilo vino. I sam taj prvi korak me onako vrlo zaintrigirao, da sam ja počeo malo da čitam o tome, da listam i naravno sama ta konekcija i dostupnost da probam ponekad neko vino kad nisam u trenažnom procesu koju sam imao sam prosto tu priliku, me nateralo na to da krenem polako da ulazim u taj svet. I tako je to počelo. Mislim da kada ti prvi koraci se prezentuju na neki jednostavan, lak i lep način, kada ljude vežu, kada prosto pozitivan momentum dobijete u vinskom svetu, kasnije krenete sami da istražujete. To je negdje moja misija sa ovom stranicom. Da ljudima taj prvi korak koji često zna da bude, ma ne bih ja to, daj mi jedno točeno, da im taj korak prebrodim i onda oni sami kasnije krenu da istražuju, da li uz moju pomoć ili uz pomoć drugih ljudi koji se time bave, to uopšte nije važno. Na taj način deluje mi da će se proširiti sama vinska kultura. Ono što je bilo zapravo prvo pitanje jeste koliko je vino prisutno, ajde da kažemo, kod nas generalno. Smatram da imamo tu mnogo prostora da napredujemo. Mislim da polako postaje sve više i više deo svakodnevice, pogotovo u većim gradovima. Primećujem nagli porast širenja vinske kulture upravo i kroz same vinske manifestacije. Sada smo svedoci toga da nisu samo Beograd i Novi Sad mesta na kojima se dešavaju vinski saloni i sajmovi, već svaka i ole ozbiljnija opština u Srbiji je, evo već ove godine, priredila neku svoju vinsku manifestaciju, da li je to festival ili vinski salon ili vinski sajam, često je to na otvorenom, pa onda veliki broj ljudi tu dođe i proba. I mislim da je to jedan od načina da se kultura proširi, drugi je svakako da se o tome češće priča, a i naravno da vino nekako proguramo u mainstream medije bez te direktne konotacije da to mora da bude neki plaćeni PR, jer nekako smatram da vino za razliku od drugih industrija ipak to i zaslužuje. Jer je mnogo zanimljivo, nekako sama ta tečnost u čaši ne predstavlja puno, ali sve ono što dolazi
I sama ta boca i etiketa i priča o vinariji, i priča o regiji, priča lična samog vinara ili enologa, pa neki istorijat, tu svašta nešto zanimljivo može da se iskomunicira i ono što je eto i tu polako čini mi se da idemo u dobrom smeru, da se malo začeprka i tema vinskog turizma. Znači ne promovišemo samo vino i tu vinariju, promovišemo i tu čitavu regiju. I njeno kulturno nasleđe, istorijsko takođe, prirodne lepote i druge turističke tačke. Da, potpuno se slažem sa tobom, ali kažem ti, čini mi se da sam frustriran da neki drugi to ne razumeju. Sad, ova tvoja priča kako si ušao u vino i da je postojalo to jedno vino koje te je promenilo, to me podsjeća na nešto drugo. Svojevremeno sam čitao kod Bourdaina i pre toga kod jednog francuskog filozofa koji je napisao knjigu o gastronomiji, zove se Michel Onfray. Obojica su pričali o trenutku kada su postali svesni svog čula ukusa, odnosno sebe shvatili kao čoveka kome zaloga i nečega može da da impresiju koja je zapravo neka vrsta metafizičkog iskustva. Isto se tebi dogodilo sa vinom, a i naš i moj, odnosno moj i naš zajednički prijatelj Perica Radović Merlo, on ima isto sličnu priču kada se seća vina koje mu je promenilo percepciju na ceo taj posao. Međutim, pošto mi nismo ti mainstream mediji koji prećutkuju stvari, ovo nije plaćeni PR, reci koje je to vino bilo? Ista je vinarija kao i kod Perice u pitanju, dakle vinarija Aleksandrovića, ali bio je Oplen. I to Oplen, Rajnski Riesling iz 2010. To se sećam. I nekako i to vino dan danas mi je izuzetno drago, a i sama sorta Rajnski Riesling je onako vrlo specifična i privlači pažnju vinskih štrebera, ako smem da kažem, i mi se i dalje trudimo da ispromovišemo dalje, jel tako? Tako da, eto, to je bilo vino kojeg ću se uvek sećati. Sjajno. Drago mi je, to nije flagship etiketa vinarija Aleksandrović, da, mnogi ljudi čak ni ne znaju da to vino postoji, ali bilo je berbi kada je stvarno bilo sjajno, ja se recimo sledećem 13. Kao izuzetne. Sada, hoću da te pitam nešto drugo, kad smo već kod ovoga, koliko taj rad na promociji vinske kulture, koja pomaže definitivno i vinarijama da dopru do potrošača i da dobiju novu vojsku sledbenika, odnosno onih koji će u lokalu poručiti vino umesto točenog, da li vinarije i vinari prepoznaju to što ti radiš ili ne na pravi način i dalje? Da li prepoznaju svoj benefit u tvojim aktivnostima? Rekao bih da većina prepoznaje, pogotovo oni koji su prisutni, da kažem, na društvenim mrežama. Oni su svesni da to ima određeni doseg i da generalno moja pozicija je malo specifična. Ja sam čak u jednom trenutku, negde u svojoj karijeri to je planirao da radim neke recenzije vina i tako dalje, ali sam odustao prosto shvativši da ipak želim da ljudima dam mnogo korisniji alat. To je ona čuvena priča, nemoj im dati ribu, nego ih nauči da pecaju. Tako sam ja želeo da više pričam, da širim vinsku kulturu, da je malo, da opustim prosto priču vezanu za vina, da bi ljudi lakše ulazili u taj svet i kupovali vina. I dosta vinarija to prepoznaje, pišu mi, žele da podrže. Negde i moja sama ideja kako da napravim neku saradnju i da njih uključim bila ta da sam pre nekoliko meseci organizovao i svoj salon vina, koji je bio malo drugačiji, salon odabranih vina, pa je tako svaka vinarija, odnosno ja sam birao od svake vinarije po jedno vino koje sam prezentovao posetiocima i tako dalje. I osjećam da i oni vide, odnosno da preformulišem, primećujem da ono što ja radim i njih podstiče da kroz svoje kanale, znači kroz kanale vinarija, dele zanimljivosti, neke interesantne priče, odnosno da faktički predstavljam, dajem im dokaz da Instagram i tekako može da, ili bilo koja društvena mreža, ali sada pogotovo Instagram, može da privuče ljubitelje vina, da im tu priču približi, da oni mogu da ih pozovu u vinariju, da im predstave neko vino ili neku svoju priču i tako dalje. Neki to rade bolje, neki malo lošije, ali vidim da vinari shvataju važnost društvenih mreža i da gotovo sada svaka vinarija je tu, prisutna je. Neki su se čak odvažili da odu i na TikTok, što je vrlo interesantno, tako da pozitivan je trend, rekao bih. Ono što primećujem kod vinara jeste da nekako svi žele da održe neki visok nivo produkcije sadržaja ili komunikacije, što smatram da je okej, ali ipak i oni treba malo da spuste standarde, u smislu
da trebaju malo opuštenije da komuniciraju, da dele svoje lične priče, da prikažu tu vinariju, taj vinograd, svoj proizvodni proces, čak i ako nije savršen, proizvodne facilities, proizvodne pogone, vinarije, podrume, da dele priče, da snime svoje vinogradare, da snime svoje podrumare, da kažu da ova godina je bila teška, jer jeste bila teška. Ova sledeća je bila vrhunska, znači da prosto sa ljudima dele, jer svaka vinarija ima svoju priču. Ne može se to klonirati i iskopirati. Primećujem u nekim onako nežnim tragovima i određene kolaboracije i saradnje, što mislim da je fenomenalna stvar. Da vinarije sarađuju zajedno, da prave događaje, možda čak i da prave vina, neke kupaže, to je u svetu onako, pogotovo u Americi, zanimljiv trend. Tako da ima tu puno mogućnosti i jednu stvar koju ako neko od vinara ovo bude gledao, ne treba svi da se Siguran trude, sam da hoće. ne treba da se trude da upadnu u isti šablon. To znači da, primjera radi, neki od vodećih vinarija kod nas u Srbiji, porodičnih, koje već imaju jako komercijalno prisustvo, dobru prodaju, ima ih po restoranima, oni će svoju priču komunicirati na jedan način. Manje vinarije, pod znacima navoda manje vinarije, koje nisu toliko komercijalne prisutne, mogu da iskoriste upravo to što su manji i da budu malo neposredniji, pod znacima navoda bezobrazniji, da malo kažu, ej, ćao, evo i mi smo tu. Da prosto malo, što se kaže, privuku pažnju pratilaca ili generalno ljudi na društvenim mrežama kroz malo opušteniji pristup. Ne mora, primjera radi, pošto sam i sam u društvenim mrežama već dugo radeći u tome, nekada je bilo fascinantno, sećamo se te priče kad smo počeli, je li tako? Počela je berba, pa sad snimamo. Sad danas imamo, kad berba počinje, u svim vinarijama, naravno, počinje u slično vreme i slične su fotografije, slični videi, tu treba pronaći način iskomunicirati nešto drugačije. A kroz kratku video formu i tu neku vrstu autentičnosti, čuvene reči koja se spominje često, mislim da je to pravi način. Počela je berba, da, saznali smo još pre 10 godina, ne moramo ponovo. Sad kad si počinjao ovaj odgovor, rekao si da si prvobitno imao plan da se baviš ocenjivanjem vina, a ja ti kažem dobro je da nisi poneo taj krst, nije lako, ne pitaj me kako znam. Evo, ja mogu da podelim lično iskustvo, jer u nekom trenutku rada sa tom stranicom puno puta se javilo pitanje da ja preporučujem ljudima vina. I ja sam na svojim storijima podelio informaciju da ću ja to krenuti da radim. I par vinarija se javilo sa željom da mi pošalju vina. Jedna vinarija je poslala, bila je jedna mala vinarija u pitanju, ali nije uopšte to važno. Ja sam to vino nakon nekih 2 nedelje kada sam bio u mogućnosti da probam otvorio i zapravo shvatio kolika je to odgovornost, jer samo vino po sebi nije mi dalo puno prostora da se ja raspišem. A s druge strane, osjetio sam da nije baš pravi trenutak za negativnu kritiku i nekako sam odlučio da to bude kraj te moje tog ambicioznog projekta i samo sam kontaktirao vinariju i rekao, mogu ja vam uredno ovo vino platim, ja sam ipak odustao od ovoga iz određenih razloga. Oni su rekli, može, nema problema. Završili smo transakciju i ja sam tu stavio tačku na recenziju, ocenjivanje ili kritiku bilo kog tipa. Tako da i tekako sam svestan da to nije nimalo lako i smatram da je i dalje prerano za neku vrstu negativne kritike, ali mislim da idemo u tom smeru i da ćemo sigurno za par godina, pored naravno afirmativnih i pozitivnih kritika, s vremena na vreme možda vinski stručnjaci koji se time bave, skrenuti pažnju na nešto što nije dobro. I generalno kada stasa vinska scena, shvatit ćemo da ta negativna kritika zapravo daje mnogo veći vetar u leđa nego ona pozitivna, jer će iz nje naučiti svi. Tako je, ima tu jedna zamka, reci mi iskreno, svaki odgovor ću prihvatiti, ali to na kraju nikada ne bude tako, bar se meni nije dogodilo, ili vrlo, vrlo, vrlo retko. Zato ti kažem, dobro je što si možda preskočio tu fazu. Sad, kad smo se dotakli društvenih mreža i toga da neke vinarije prave čak i TikTok naloge i na Instagramu pokušavaju da budu drugačiji i zanimljivi, sa druge strane, ipak svedočimo da mnoge vinarije i dalje nemaju čak ni pismen web sajt. Pošto se baviš marketingom i jasno ti je kako stvari funkcionišu u tom smislu, baviš se komunikacijama na kraju krajeva, hajde molim te da podelimo neki savet, šta je ono što bi jedna osnovna prezentacija neke vinarije na internetu i na društvenim mrežama, dakle web sajt i društvene mreže, morala da sadrži, morala da ima. Ja opet negde iz svog nekog drugog iskustva znam da je odgovora, ali bolje da to ti
formulišeš? Pa nisam se pripremao na ovu temu, ali mogu onako da odgovorim ono što ja lično mislim, što je i poenta ove priče. Smatram da su prošla vremena kada je web sajt, recimo, bio abnormalna investicija. Dan danas i najelitniji brendovi u različitim biznisima koriste takozvane CMS platforme, odnosno, ajde kažemo nešto što je najpoznatije ljudima, je WordPress. Znači, WordPress je faktički platforma na kojoj se sajt napravi maltene za dan. Odnosno, neko ko time barata može da ga napravi za dan, samo treba vinar ili neko entitet koji želi da napravi sajt da dostavi sve željene informacije i fotografije, što je često najduži proces u celoj priči. Dakle, dovoljno je da imate par reprezentativnih fotografija i neku kratku priču i vaš sajt može biti tu za dan sa zaista malom investicijom. Nekad ranije je to bilo u 1000 eura, sad je to u 100 eura. Tako da mislim da svako to može danas da priušti. Opet, treba proceniti, naravno, i da li je web sajt neophodan u datom trenutku, ali mislim da svaka vinarija koja ima neki proizvod treba da ima i web sajt. Taj proizvod može biti, naravno, vino, a može biti i neka vinska tura ili poseta vinariji ili možda čak i neki smeštaj i tako dalje. Znači, vrlo je jednostavno napraviti sam web sajt. Zašto? Zato što sav taj sadržaj koji kreirate na društvenim mrežama treba ljude negde da usmeri, treba ljude da pozove na neku akciju. Znači, moja praksa je da delim vrednost sa ljudima, pričam im neke priče, odgovaram na neka pitanja, ali u nekom trenutku ja njih pozovem na određenu akciju. Da li je to kupite moj kurs, dođite na moju radionicu, dođite na salon ili tako dalje. Tako i vinarija treba da deli zanimljive priče, da ljudima približi svoj brend. Znači, svoja vina, njihove vinograde, regiju, kako su oni to uradili, po čemu se razlikuju od drugih i tako dalje, i da ih onda negde pozove, kupite naše vino, ili možete da ga kupite tu i tu, ili posjetite naš sajt, pročitajte više o ovom vinu, možete da ga naručite i tako dalje. Znači, taj web sajt treba da ima cilj da na njega ljudi, tako rečeno, sleću, da se tu dodatno informišu, da obave neku kupovinu, rezervišu vinsku turu, vide kontakt telefon ili tako dalje. Ali ta neka konekcija, dan danas ja mislim da su to Facebook, Instagram i sajt, to je taj možda neki trougao. Naravno, postoje i druge društvene mreže, ali tu zahteva malo više investicije i ne samo novčane, nego i vremenske, što pretpostavljam da nekim manjim vinarijama može biti problem. Imamo i neke pozitivne primjere da male porodične vinarije novu generaciju angažuju i prepuste im taj deo posla, što je, mislim, vrlo dobar potez, zato što mladi mnogo lakše barataju svim tim novim alatima, društvenim mrežama, znaju ton komunikacije kako da privuku ljude. Tako da, kada se zauzme neki kurs, mislim da su web sajt i društvene mreže nekako, ne bih rekao neophodne, ali prilično dobri da ih imate. Recimo, Instagram je danas, ja mislim, platforma koja je postala već široko rasprostranjena, da ogroman broj ljudi tu provodi svoje vreme, informiše se, tako da preporučio bih da se na to obrati pažnja i ta stranica bi trebala da ima, nekoliko pristojnih fotografija, možda nekoliko videa i gore, naravno, kada uđu na vaš profil, neke najosnovnije informacije o samoj vinariji. Da li je otvoreno za posete ili nije, link ka web sajtu i tako dalje. Pošto se već bavimo tom vrstom preporuka, evo da dodam nešto, nisu neophodne poetske priče, nikog ne zanima preterano istorija, pa čak ni porodična, ali pune informacije i tačne i ažurne informacije o vinima, o portfoliju su neophodne, kao i fotografije koje je moguće downloadovati sa sajta u dovoljno velikoj rezoluciji. Slažem se. Možda je to neka vrsta početne investicije, ali kažem, to je danas postalo toliko dostupno u odnosu na, recimo, pre 3, 4 ili 5 godina, da svako to sebi može da priušti, na kraju krajeva i modernim telefonom da napravi dovoljno kvalitetne fotografije. I složio bih se sa tobom, to je jedan od savjeta koji je opšti generalno u toj marketing industriji, da ljudi sada više prvo nemaju vremena, a i to su malo, da kažem, izlizane forme komunikacije gde mi pričamo neku priču koja traje u tekstualnom smislu. Treba da bude kratko, jasno, sa poentom, može da se ubaci neki, naravno, zanimljiv prilog, to je okej, ali da to bude vrlo informativno i da ljudi mogu za kratko vreme da dođu do informacija koje im potrebu ili samih fotografija. Jasno. Sad si već dovoljno dugo u vinskom poslu i u odnosu na iskustvo od momenta kada si ušao u taj svet i pa do ovoga danas,
kako ti se čini razvoj vinske scene u Srbiji, i ne samo u Srbiji, nego i u regionu, pošto ovo je podcast Wine Vision by Open Balkan, pa da se dotaknemo malo i Makedonije i drugih zemalja? Pa moram priznati da me raduje. Evo i sam ovaj podcast koji danas snimamo je negde na tom talasu promocije ovog dela Evrope i sveta, dakle ovog jednog vinskog i vinarskog područja. Raduje me zato što mi deluje, barem na osnovu neke moje lične percepcije, da su tu nekako Hrvatska i Slovenija malo prednjačili generalno u toj komunikaciji i uopšteno vinskoj kulturi, količini vina koje se konzumira i tako dalje. Mislim da mi polako skrećemo pažnju raznim aktivnostima. Prevashodno kvalitet vina, iz mog ličnog mišljenja, mislim da to je opšte mišljenje, raste i to veoma, veoma brzo. Čini mi se da razvoj vinske kulture ne može da isprati to koliko mi danas imamo kvalitetnih vina i vinarija ovde u Srbiji. Sama angažman vinarija i prisustvo što na ocenjivanjima širom sveta, što na vinskim manifestacijama, sajmovima u svetu i tekako utiče. Dakle, skrećemo pažnju. I tekako skrećemo pažnju, mene to mnogo raduje i primećujem da nekako možda sam taj rast Srbije, Makedonija je tako isto izuzetna vinska zemlja, motiviše celu regiju da se bavi vinima, da investira više i u komunikaciju, a i u sam kvalitet vina, odnosno proizvod. Tako da, iz moje perspektive, veoma sam radostan jer primećujem da vinski stručnjaci širom sveta obraćaju pažnju na ovaj deo Evrope i tu leži velika šansa za budućnost. A ja tu šansu vidim najviše u delu da ljudi sa ovih prostora postanu svesni koliko mi imamo bogatstvo, koliko je nama priroda dala zapravo sve ono što je potrebno da se proizvode vrhunska vina, a gde je vrhunsko vino, tu je i neki vinski turizam. Tako da, mene to lično veoma, veoma raduje i treba da nastavimo u ovom smeru, da shvatimo, da vredimo, da imamo mnogo kvaliteta, da verujemo više u sebe, poštujemo apsolutno i naravno ugledamo se na ono što je uspešno širom sveta, na uspešne priče širom sveta i da pozajmimo ono što valja i da nadogradimo svojom kreativnošću i naravno jedinstvenim teroarom koji mi ovde imamo. I mislim da je to dobitna kombinacija, kada ljudi zapravo shvate da i mi to možemo, da i mi imamo te lepe predele koji mogu da privuku ljude širom sveta, tada ćemo još brže rasti, a deluje mi da polako to shvatamo. Dakle, kad poverujemo sami sebi. Tako je. Sa pozicije menadžera izvoza u vinariji Aleksandrović, obišao si puno vinskih zemalja, obišao si puno vinskih sajmova i u odnosu na ta iskustva i ono što si video tamo, koji je možda pravac na koji bi srpski vinar mogao da se ugleda ili primer koji bi trebalo da sledi? Odlično pitanje. Mislim da u ovom trenutku deluje mi sad baš iz ove stolice u ovom momentu da moramo dosta da se pozabavimo prevashodno vinogradima. Deluje mi da tu možemo najveći napredak da napravimo, ali je tu naravno potrebno i vreme i strpljenje. Dakle, treba da sadimo vinograde i da u samom tom, da kažemo, razvoju sadnji i širenju vinogradarskih površina više obratimo pažnju na to šta je zapravo naš identitet, vinski identitet. Po čemu ćemo mi to da budemo poznati? I tu se apsolutno nadovezuje odmah priča na autohtone sorte i mislim da je to jedna lančana reakcija. Kada budemo sadili više vinograda, imaćemo i više vina. Trebalo bi da izađemo iz ovog novog modernog razvoja gde je bilo puno investicija, pa je samim tim i cena vina možda bila za nijansu viša nego što je potrebno. Dakle, da se i cene malo stabilizuju, da se vino učini dostupno većim brojem ljudi i da onda mi tu polako počnemo da shvatamo šta je naš identitet, koje su sorte na koje ćemo mi da se oslonimo u toj globalnoj komunikaciji. Naravno, mi možemo da radimo i sa internacionalnim sortama koje pokazuju odlične rezultate na našim prostorima, ali opet u nekim našim izvedbama, specifičnim stilovima. Da li ćemo da ih privučemo mirisima i ukusima ili možda nekom prezentacijom?
Znači, svedoci smo da neke vinare znaju dobrom prezentacijom boce, etikete, imena vina da privuku i tekako pažnju. Dakle, svi detalji su bitni i to je jedna lančana reakcija iz mog ugla. Ali trebali bi da krenemo redom i da budemo vrlo, vrlo strpljivi. Opet ću ponoviti, iz moje perspektive, kvalitet vina je otišao izuzetno visoko. Imamo ozbiljne stručnjake na tom polju, enolozi su nam, pod znacima navoda, svetske face, i postaju svetske face, što ja se time ponosim. Smatram da i mi, uključujući sebe i naravno sve ostale koji se bave, treba da malo više radimo na širenju vinske kulture i da u narodu, što se kaže, ispričamo te priče, da ljudima skrenemo pažnju, jer naravno fali nam malo, pričali smo malo pre, mainstream medija, da se i oni tu uključe, da oni zapravo shvate i čini mi se da polako shvataju, jer ove godine neki rezultati koje smo ostvarili na ocenjivanjima, prisustvovno nekim vinskim događajima u svetu, prosto ne mogu da prođu nezapaženo. Tako da čini mi se da idemo u dobrom smeru, malo strpljenja i više vere u sebe. Pomenuo si autohtone sorte kao jedan od aduta. Koje su to lokalne sorte na koje misliš da bi Srbija trebala da se osloni u budućnosti? Naravno, nisu sve za svugde. Da. Čini mi se da polako prevazilazimo onu fazu, neki dan sam baš komentarisao sa jednim našim kolegom, da prevazilazimo malo tu fazu, ne odnosi se samo na lokalne sorte, nego pre svega na internacionalne, da je jednog trenutka sve sađeno svuda. Dakle, Pinot pored Caberneta, Chardonnay pored Rieslinga, to baš ne ide jedno s drugim. Da. Pa i tu se uči dosta. Mislim da je vinari sami shvate kada su negde neku grešku napravili, ali autohtone sorte, velika stvar je urađena sa prokupcem. Možda nismo ni svesni koliko velika za veoma kratko vreme. Tu si naravno ti uz tomu, iz moje perspektive, bio na čelu te revolucije i naravno ostali ljudi iz vinskog sveta su se tu uključili, ali je to bio pravi momentum i uz pomoć društvenih mreža, bih rekao, u jednom delu svakako, Prokupac je dobio mesto koje, čini mi se, zaslužuje i to mesto se sve više i više učvršćuje. Tako da je on i dalje, deluje mi, broj 1. Znamo svi, ja nekako Tamjaniku doživljavam kao odomaćenu autohtonu sortu. Ona beleži enorman rast prodaje ovde na našim prostorima i to ne treba uopšte zanemariti. Mislim da je to izuzetno dobar način da se vino približi širem auditorijumu. Tamjanika je idealan stil vina, kako ga mi ovde negujemo za tako nešto. Novonastale sorte, poput Morave i Probusa, su meni veoma, veoma interesantne. Njih izdvajam između ovih ostalih, jer nekako mi se čini da su i vinari shvatili da one imaju veoma veliki potencijal. I neki stilovi vina koje sam probao, pogotovo od Morave, su me izuzetno iznenadili. Ja se u nju nekako uzdam i primećujem da vinari sve više eksperimentišu sa nekim starijim sortama, barem ono što je ostalo. Smederevka, iako mali broj etiketa, ima nekoliko vrlo interesantnih izvedbi, pa čak i kao penušavo vino. Sad onako razmišljam o tome. Kadarka isto vrlo interesantna. Svedoci smo priče. Podsjetio si me. Znam da mi fali neko veliko ime u glavi. Grašac samim celom ovom situacijom koja se sada desila velikim uspehom na dekanteru. I tekako veliki potencijal. Meni se sviđa što nismo sedeli skrštenih ruku, nego smo istraživali, čeprkali, da kažem figurativno rečeno, i došli od tih informacija i počeli da tu sortu nazivamo Grašac i da zapravo shvatimo da im imamo pravo na nju. Ja sam u tom vozu i podržavam maksimalno, tako da, eto, nabrali smo nekolicinu sorti i mislim da uz Prokupac deluje mi sa strane crnih sorti, imamo tu Tamjaniku i Grašac koji će vjerojatno voditi kolo. I ove dve novonastale bih iz moje perspektive ja izdvojio, znači Probus i Morava mi deluju da će imati potencijal u budućnosti. Jasno. Bio si prošle godine na Wine Vision sajmu, ove godine ćeš doći ponovo. Kako ti se to činilo prošle godine i šta misliš da taj sajam donosi vinskoj industriji Srbije i regionu? Pa iskreno da budem, bio sam oduševljen kako je sve to izgledalo. Spomenuo si malo pre, ja sam imao tu priliku da proputujem po svetu i da posetim najveće svetske vinske sajmove i u Aziji i u Evropi, čak neki u Americi. Bilo je to na jednom veoma, veoma visokom nivou.
Mislim da su neki sitni detalji kojih se ja stvarno i ne sećam tu mogli da se unaprede, ali to je zaista bilo tako dobro organizovano, toliko dobro izgledalo. Pogotovo za prvi put, zar ne? Prvi put. Tako da mene je celokupna organizacija pozitivno i prijatno iznenadila, oduševila me koncept događaja i ono što me najviše oduševilo, što sam sve te partnere koje sam sretao po svetu tog dana, kada je bio taj deo, jel tako, sajma, sve video tu u Beogradu. I to bih pre svega pohvalio, jer znači, svi relevantni već kupci, dakle, srpskih vina su bili tu, došli da vide šta to još ima ovde, čime mogu da osveže svoj portfolio, da prosto naprave neke nove sastanke sa postojećim partnerima i mislim da su već neki vinari primetili rezultate. Neki su ostvarili rezultate možda u centralno-zapadnoj Evropi, neki su u Aziji prodali neke količine, tako da događaj znači puno za celu ovu regiju i mislim da zaslužujemo da imamo jedan takav događaj ovde. Ako imamo ProWine u Nemačkoj, Vin Italiji, jel tako, u Italiji, u Aziji imamo dosta različitih vinskih događaja, zašto ne bi ovaj deo Evrope imao jednu vinsku manifestaciju tog obima i za par godina visokog renomea, gde će kupci iz celog sveta doći da probaju najautentičnija vina sa ovih prostora. Da probaju upravo sve one sorte o kojima smo malo prepričali, a i naravno da se malo iznenade šta sve internacionalne sorte sa ovih prostora mogu da daju. Pohvalio bih i radionice koje su prošle godine, ja se sad naježim zaista kakva su to imena bila, ljudi koji su Master of Wine, da drže takve radionice sa našim lokalnim vinima i da prenesu neke svoje utiske i svoja saznanja, a i svoje znanje, mislim da je to bilo izuzetno značajno. Da sumiram, fenomenalan događaj i stvarno se radujem ove godine, jer smatram da će sigurno doneti opet neki korak više u odnosu na ono što smo prošle godine doživeli i da je to prava stvar za ovu regiju. Jasno. Da se vratimo još jedan mali korak unazad na temu o kojoj smo govorili vezano za tvoj Instagram nalog, način na koji se obraćaš svojim pratiocima, dakle pokušavajući da tu vinsku priču ili priču o vinskoj kulturi učiniš razumljivom svakome. I sad razumećeš zašto to pitam. Sasvim sigurno si vrlo često imao pitanja tipa koje vino je najbolje na svetu ili koje je tvoje omiljeno vino. Kako odgovaraš na takva pitanja? Pa mislim da... Ovo te u dobroj meri pitam zbog sebe. U odgovorima na ta pitanja verovatno razočaram ljude, jer prevashodno kad me pitaju koje je po tebi najbolje vino, moj neki odgovor koji sam kroz godine koncipirao je da ja prosto ne mogu da kažem koje je vino najbolje, kao što ne bih mogao da kažem ni ko je najbolji umetnik ili najbolji sportista, zavisi naravno od mnogih kategorija, era u kojima su oni proizvodili ili pravili svoje uspehe. Tako da pokušam da kroz odgovor objasnim ljudima da će zapravo oni odlučiti šta je najbolje za njih, odnosno da najbolje za mene nije najbolje za tebe. I prosto to je neki odgovor koji sada često dajem. Neki se razočaraju, neki kažu ok, razumemo u potpunosti i prosto generalno ne volim da dajem preporuke jer sam na svojoj koži osetio da se vrte neki krugovi u tom svetu vina. Ja kada sam počeo pio sam isključivo sveža bela vina, to je nešto što mi je prijalo, crvena sam izbegavao jer ih nisam dovoljno poznavao i iskreno sve mi je to nekako bilo slično jer nisam imao dovoljno iskustva i onda kasnije ti krugovi se vrte, pređe se naravno i na neka malo ozbiljnija bela vina koja su bila u dodiru sa drvetom, jel tako, barikirana, pa se onda tu malo zadržimo, negde se tu međuvremeno provuče i po neki roze, pa se iz tih barikiranih malo pređe na crvena, penušavci, vrte se ti krugovi nekada i u zavisnosti od samih godišnjih doba, nekada u zavisnosti od raspoloženja. Tako da mislim da ljudi treba da probaju apsolutno sve i da svakom vinu daju barem 2 šanse. Da. Ukus se uči u svemu. Niko ne počne da sluša muziku sa džezom, nego prvo sa horom Kolibri, jel tako? I niko ne počne da gleda filmove sa Fellinijem, nego je Spielberg prvi, pa onda idemo dalje, jel tako? To je odličan šlag na tortu ovog mog odgovora, iskoristit ću. Iskoristi slobodno.
Ok, moramo polako da privodimo kraju, već smo potrošili sat vremena, još samo da te pitam gde sebe, pošto si se sad upustio u malo drugačije vode i rešio da budeš sam svoj gazda i da iskoristiš ono što znaš i umeš sa društvenim mrežama, gde vidiš dnevnu dozu vina i sebe za 10 godina? Ja znam da je ovo još jedno od opštih pitanja koje je uglavnom postavljeno intervjuima za posao, ali ja te sasvim iskreno pitam, pošto ja sad razmišljam o tome šta dalje. Voleo bih i potrudit ću se da za 10 godina, kada ljudi razmišljaju o tome kako da zakorače u svet vina, ko bi mogao to znanje da im prenese, da im prvo ja padnem na pamet, a i već, Boga mi, za 10 godina imam ambicije da se možda okušam i u proizvodnji nekog vina. Voleo bih da za 10 godina eksperimentišem i da za 10 godina kažem, evo izvolite, ovo je vino koje sam ja proizveo uz pomoć nekoga ili sam, i to je ono što se meni sviđa. Sjajno, direktno, iskreno, ono što sam od tebe i očekivao. Hvala ti na gostovanju. Hvala na pozivu.